Luna Đugani je brzo nakon porođaja odlučila da mnoge stvari koriguje kada je reč o njenom fizičkom izgledu. Nedavno je prisila nos i dopunila usne, ali rešila i da liniju dovede do perfekcije, te se posvetila posebnom režimu ishrane i treninzima. Sada je pokazala i prve rezultate. Luna i Marko zajedno sa naslednicom Mijom otputovali su u Tursku, odakle su se javili pratiocima i pokazali u kakvom luksuzu uživaju, a Đuganijo je oduvala fotkama na kojima je pozirala u bikiniju. Ona je na sebi imala šareni kupaći i svoju figuru snimala iz svih mogućih uglova.